Proveo sam sa ocem Panićem 2 dana na Kosovu i Metohiji, te smo posetili neka od mesta na kojima smo u periodu od 1998. do 2007. godine evidentirali oštećene ili potpuno uništene pravoslavne crkve, manastire i svetinje. Kao i tada, i ovoga puta sam zamolio oca Panića da putuje sa mnom po Kosovu i Metohiji i pomogne mi da do nekih od tih mesta dođem i kamerom zabeležim u kakvom su sada stanju te srpske svetinje. Od mog poslednjeg odlaska na Kosovo i Metohiju u jesen 2007. godine, mnoga od ovih mesta nisu više bila posećena od strane novinara i medija, tako da pouzdanih informacija o tome u kakvom su sada stanju te svetinje, a posebno one u zabačenim predelima Metohije, zapravo i nema. Moj glavni cilj je da posetim većinu tih lokaliteta i da ponudim video dokument sa što potpunijom evidencijom o postojećem stanju srpske kulturne baštine, koja je u kontinuitetu ugrožena već 25 godina, i to u prisustvu međunarodnih vojnih, policijskih i političkih institucija. Zbog izuzetno loše bezbednosne situacije na Kosovu i Metohiji, gotovo je neizvodljivo posetiti mnoga od ovih mesta i kamerom zabeležiti činjenično stanje. Ova dvodnevna misija traganja za tim činjenicama bila je moguća samo zbog dobre volje oca Panića da mi se pridruži i pomogne da do tih svetinja dođem i da se odatle vratim. Kasno popodne, 6. avgusta, stigli smo do sela Bistražin, blizu Đakovice. Ovde je nekada bila crkva svetog proroka Ilije. Ovog puta nismo mogli da lako pronađemo tačno mesto gde je nekada bila crkva. Na našu sreću, nakon tumaranja po šumi i izrasloj travi, ugledali smo u grmlju ostatke kapije ulaza na crkveno dobro. Ovo je ulazna kapija, očigledno prostora porte crkve. Vidi se po stubovima, vidi se po ovoj ogradi koja je tu postojala, vidi se sa prstom. I ulazni deo je ovde, vidi se da je prolazni deo ovde ulaza u portu crkve i hrama, baš na ovom mestu. Ja pretpostavljam da je ovo prostor na kojem je bila crkva, Svetog Ilije u Bistražinu, i da je ovo prostor gde ona postojala, gde je razrušena u potpunosti u nekom trenutku posle pogroma 2004. godine. Nastavili smo naše traganje za činjenicama i odvezli se do Đakovice, da vidimo mesto na kome je nekada bila crkva Svete Trojce u centru grada. Sada je na tom mestu park, a tragova crkve nema.
Rano ujutru, 7. avgusta, posetili smo crkvu Majke Božije Hodegeterije, istorijski dragulj iz ranog 14. veka. Gledamo ostatke fresaka iz 14. veka, iz 1350. godine. To je čuvena Milutinova škola. Iako je svih ovih vekova opstala ova dragocenost, evo ovde su detalji, propadaju, opadaju delovi. Pogledajte, ovo je rađeno starom tehnikom u alfresko tehnici. Evo ja držim i drhtim, držim parče freske iz 1315. godine. Ova srpska svetinja je sada već skoro potpuno pretvorena u hrpu kamenja obraslog travom. Jedino još zvonik svedoči da je ovde nekada bila crkva. Danas je 7. avgust 2024. godine, nalazimo se ipak pronađenom mestu gde se nalazila crkva Svete Bogorodice od Hodegeterije u Mušotištu. I evo onako kako je to srušeno 99. godine. I evo to je 25 godina sada ove godine. Niko ništa nije dalje dirao, ali se vidi da to propada i da je ostalo u zaista u stanju kakva je bilo i da je sad namera odavno bila da se ovaj hram i ovaj prostor obnove. Vidjet ćemo kako će to dalje biti. U svakom slučaju, evo došli smo ovdje da to vidimo i potrudit ćemo se da dalje obiđemo, pre svega mislim na onaj naš čovjek tamo gleda i snima. U selu Pomazatin videli smo ostatke crkve svetog proroka Ilije. Nino, prođi ovde, ti ćeš biti viški, imaš dobre patike, polako ovde se povuci do tog kamenja. Tu je, zaista ovde se, evo čuj što kaže otac, pojavljuju se zmije. Interesantno je da ovi koji nisu naši ljudi kad se ovde pojave, da izlazi mnoštvo zmija pred njih. A kad dođe neko od naših ljudi posebno sveštenstva, skoro nikada. Identičan proces propadanja i nebrige nadležnih vlasti očigledan je i kada se posete srpska groblja. Deponija smeća se decenijama ovde odlagala, iako je tada opštinska vlast pokušavala da to locira na neko drugo mesto. Najnovija deponija, malte ne ozvaničena od strane opštinskih vlasti u Kosovu Polju, ona je tik uz groblje. Žalili smo se, govorili da se makar to omeđi nekom zaštitom, nekom žicom, da se zna da su tu grobovi naših predaka i da možemo makar da ih posetimo ako ne možemo to vidjeti živo. Noži zavan beskonečna ja. Znači na pamet.
Gde živi Boban? Boban je u Nišu. Jel otišao s Kosova? A nije prodao još kuću. Kuća je tu. Ono što ohrabruje je da je makar situacija na groblju kosovskih Albanaca u severnom delu Kosovske Mitrovice, gde živi isključivo srpska zajednica, uglavnom dobra i bez vidljivih oštećenja. Činjenice, zabeležene u ovim kratko ispraćenim momentima kosovsko-metohijske stvarnosti, jasno ukazuju da međunarodna zajednica, ni nakon svog 25-godišnjeg prisustva u regionu, nije u stanju da postigne osnovni mandat svoje misije, civilizacijsko rešenje konflikta i poštovanje i garanciju zaštite osnovnih ljudskih prava svih građana Kosova i Metohije.